Jest. Prvak mnogih pozorišta iz prošlog veka. U istoriji pozorišta zabeleženi ste kao glumac koji je sprečio zatvaranje upravo ovog teatra u kome sada govorimo. Ustanovljena je nagrada još za vašeg života. Mnogi su se iznenadili time misleći da se desilo nešto što niko ne želi, ali ideja jeste bila da se ustanovi nagrada po liku i delu živog glumca, po vašem liku i delu. Hvala. Kako to doživljavate? Izvanredno. Prihvatate i šta mislite o takvoj ideji? Kako da ne, kako da kažem dokle me to blago rečeno do suza. Neverovatno je glumac predan sceni, pozorišni radnik, trudbenik, puno ulaže sebe, zalaže celog sebe u pozorište, u teatar. Zato retko kad dobija priznanja i nagrada. Mnogo godina sam čekao pa neko priznanje za ono što je učinjeno. Što kažu dobri hrišćani, ko čeka, dočeka i hvala Bogu. Bile su velike bitke za opstanak ovog pozorišta, kad je došla sterina godišnjica, kad je trebalo da se odredi gde će biti centralna proslava, da li u Novom Sadu ili u Vršcu, žestoko smo se borili da centar bude Vršac, jer u Vršcu se rodio Stevija, stvarao, konačno ovde i počiva. Izgubili smo rat, ali bitku nismo. Još ćemo se nositi i veliko je zadovoljstvo biti član pozorišta koje nosi tog našeg ime velikana. Veoma sam srećan i zadovoljan, sigurno. To sam sve godinama strpljivo čekao, mirno, bez ikakvih potresa. A opet da ponovim, ko čeka, dočeka. Ne treba gubiti veru u ljude, jer ima ljudi, pogotovo sad u vama mlađe generacije, koje ne zaboravljate šta su vaši prethodnici, šta su stariji učinili, gde bi vi mogli nastaviti jedan sjajan, sjajan put do zvezde. Da u ovoj emisiji Pulsa teatra ugostim Dojanu Petrović, prvog laureata, laureatkinju, ako hoćemo da budemo rodno ravnopravni, a i raznoliki, nagrade Ivan Vukov, nagrade koja je ustanovljena pre dve godine, a ove godine je zaživela prvi put kao nešto što se dodeljuje kulturnim pregaocima, onima koji zaista zaslužuju poštovanje u svetu kulture. 35 godina nije mali staž, trebalo je izdržati, otplutati, kao što ste pomenuli u nekim prethodnim intervjuima, taj period. A bilo je uspona, padova, kao i u svakoj
karijeri. Šta je obeležilo vašu 35-godišnju karijeru? Pa evo, hvala na ovim lepim rečima, naravno, i hvala na nagradi. Ja sam i dalje onako baš malo uzbuđena zbog toga. Meni je, ja ću ponovo da ponovim, da sam zaista počastovana ovom nagradom, baš nagradom koja nosi ime Ivan Vukov. I razlozi, ponovit ću ih ponovo, su zato, ti koji obavezuju, mislim, zaista obavezuju, jer gospodin Vukov je pravi profesionalac. Kod njega nikada niste mogli da čujete, nije mi dobro, ne mogu sada, imam obaveza. Besprekoran je što se tiče rada, ako reditelj vraća 10 puta, on će 10 puta vratiti bez prigovora i trudit će se. Tako da to zaista jeste obavezujuća nagrada. Ja zaista jesam počastovana i zaista sam radosna. A isto tako, i to sam isto rekla kako tu postoji simbolika, jer je taj čovek mene doveo pre 35 godina ovde i ja sada dobijam nagradu koja je ustanovljena, jel da, sa njegovim imenom i zaista sam srećna. A pitanje je bilo šta je obeležilo mojih 35 godina. Ja gledam na sve to nekako, naravno da sve pamtim sve moje uloge i početke i ja sam nekada čak i pisala, mislim, sve uloge, sve sezone, kad, koja i šta. Međutim, to se je negde u nekim mojim selidžbama negde izgubila ta sveska. I onda sam ja to shvatila kao, protumačila, pa dobro, mislim, ako nekome nekad to bude trebalo, naći će u nekom pozorišnom arhivu ili tako. Ali znam da imam za ovih 35 godina, imam preko 150 premijera. Što je prelepo, mislim. Što je prelepo i to je onako jedno veliko bogatstvo, jedno veliko iskustvo, jedno veliko. Znači, pamtim svaku svoju ulogu, a šta je obeležilo, ali ja pamtim, mislim, ne vraćam se nešto često unazad, nego nekako sam navikla da idem, uvek da gledam napred i recimo svaka moja nova uloga je za mene novi početak, bez obzira što 35 godina radim ovaj posao koji volim i koji je moja ljubav i moj život. I recimo, evo sada, poslednja uloga koja je u ovoj sezoni bila jeste Balkanski špijun. Tako da ja sad kažem šta je obeležilo, pa eto ovu sezonu je obeležio Balkanski špijun, Leteća trupa, i ne znam te predstave u kojima sam igrala. Naravno da je spisak dugačak, ali evo recimo da je to. Specifičan je život u pozorištu. To znamo samo mi koji gradimo i svoje porodice u, neću reći zidinama, ali svakako tim bezgraničnim zidinama pozorišta kao društvene pojave, umetničke pojave. U jednom plodnom umetničkom braku rodilo se jedno dete koje je nastavilo tim putem. Da li ste srećni zbog toga? Pa jeste, evo, tu si rekla, mislim, reći ću ti, naravno, pošto tako i... To je tačno. Pozorište, ja tako shvatam pozorište i mislim tako sam i taj život ovde provela i provodim. I zahvalna sam na tome. Ovo pozorište je mene mnogo zaštitilo. Zaštitilo me od nekih spoljnih uticaja, kako mene, tako i moju porodicu, jel da? I to je bilo neko naše utočište od raznih događanja koje su se događale, mislim, i kako u našoj zemlji, tako i. I recimo i to kad je bilo bombardovanje, mi smo radili predstavu. Kad je bila inflacija, mi smo delili koru hleba, ali to uopšte nije patetično, to je zaista tako, mislim. Delili smo koru lubenice, delili smo, mislim, to je jednostavno tako jeste. Jesmo zaštićeni i ja sam zaista zahvalna na tome. Da, Jovana se rodila i odrasla je u ovom pozorištu. I to je isto jedna velika privilegija. Ja sam besprekorno zahvalna ljudima koji su to
nisu se bunili, koji su to isto tako prihvatili. I tako, Jovana je odrasla ovde od, još kao beba, mislim, ja, Ivan i ja, njen tata smo igrali, novi bili na sceni, a neko je nju držao iza scene. I onda ti tako kada rasteš u tom u pozorište, ti tako i znaš da moraš da budeš tih, da moraš da ćutiš, da ne smeš da galamiš. Kad je... I ona je recimo sve naše kasnije, kako je ona i rasla, tako je ona pratila probe, pratila predstave, pratila... I naravno da igrala je i kao mala u nekim dečjim predstavama i tako. I onda su je pitali šta ćeš ti biti kad porasteš, ona je rekla glumica. Što mislim nekako jeste normalno, mislim bilo je normalno da će to i da postane, jer je to tako i zavolela i jeste, eto. Ona je završila akademiju, pre dve godine diplomirala je, radi u našem pozorištu, evo već dve sezone. Sad je dobila tu prvu šansu koja sad u oktobru ističe, ja se nadam, pošto nama zaista trebaju glumci, da će i ostati ovde, ali i to jeste njena želja. Ona kad je odlazila na akademiju, ona je rekla da je želja da se vrati i da bude u njenom gradu i da ovde radi. Naravno, pored Jovane, mi imamo još četvoro, petoro mladih ljudi, veoma talentovanih ljudi, isto sa završenim akademijama koji su radili ovde kod nas i koji su se dokazali. I ovaj grad i naše pozorište zaista mora da ima sluha i mora da poradi na tome da tu našu decu primi, ta deca to zaslušuju. I dokazala su se i veoma su talentovana i veoma su dobra i vole to što radi, što je najvažnije. Neka to bude poruka za kraj ovog intervjua i da im jednog dana uručimo nagradu koju ste vi... Naravno. Ovom prilikom. Da, naravno, i da oni isto tako, ta nagrada iza njih bude obavezujuća i da, naravno, traju, evo kao što i Čikin i Ivan Vukov traje, ali mi smo prošle godine ili pretprošle zajedno radili predstavu Žalošćena porodica i Čika Ivan je dobio i čak i nagradu na susretima na festivalu Pozorišna jesen za ovaj... nagradu za svoju ulogu, jel? Tako da, eto, Čika Ivan traje i tako da bi to je obavezujuće, znači da kogod dobije nagradu sa njegovim imenom, mora da traje. Ova emisija Puls teatra u znaku je broja 35. Zašto? Zato što je 35 godina rada u ovom pozorištu obeležilo nekoliko umetnika i pozorišnih radnika. Jedna od njih je Vera Nedeljkov. Sledeća priča posvećena je upravo njoj. Čast mi je da u novom ciklusu emisije Puls teatra razgovaram sa Verom Nedeljkov. Ona je jedna posebna vrednost Narodnog pozorišta Sterija. Posle 35 godina to je sigurno tako, a od onih koji vas pamte, na samom početku kada ste pristigli ovde kao glumica, i tada je bilo tako. Verovala se u vas, 35 godina je prošlo,
I ja mislim da je to jedno od vrlo kvalitetnih, validnih opravdanja za takvu tvrdnju. Hvala na lepim rečima. Izuzetno lep uvod. Nisam očekivala, ali je lepo da vas neko svrsta u red uz Ivana Vukova, uz Dojnu Petrović. A Ivan Vukov je bio predsednik privremenog organa pozorišta, čovek koji je meni potpisao rešenje o stalnom radnom odnosu. Pa eto, neki čudni putev i neka čudna nit nas je povezala i danas. Nije slučajan ovaj razgovor između ove tri osobe, očigledno. Ništa nije slučajno, kao ni činjenica da zaista osjećam i tvrdim vas kao saradnika u ovom trenutku, a i jednog pozorišnog stvaraoca u svakom smislu, da ste posebna vrednost. Pozorište ste u praksi, a i u teoriji, to znaju svi oni koji su sa vama i lepo pričali, da ste vrlo teoretski potkovani, obogaćeni, vrlo moćni, ako smem tako da kažem. Vaš put počeo je na glumački način, sa scene, a onda ste u jednom trenutku odatle, što je potpuno netipično za ljude koji su stali na scenu, otišli, iako ste vrlo uspešno radili taj posao, u neke druge vode, radili u pozorištu razne poslove i administrativne i stvaralačke i ostali ste najduže na mestu organizatora pozorišta, koje je zapravo najzahtevnije mesto bilo kog pozorišta. Da li su zapravo izazovi, životni izazovi, ono što u ovom poslu i poslovni izazovi, ono što vas zapravo drži na površini, kao što je rekla Dojna Petrović u intervju koji prethodi ovom? Verovatno je to razlog. Budući da sam verovatno osoba koja je malo nestrpljiva po prirodi i koja je brza i želi akciju. Kada sam došla u pozorište i počela da radim kao glumica, to je bilo nekih 5 godina, bilo nas je 5 mladih glumica u ansamblu, ženskih uloga je malo. Naravno da su po jedna, dve otprilike bile zastupljene i to su bile uloge nekih manjih gabarita. Repertoarski se uglavnom vodilo više računa o muškarcima da se oni pokažu, jer ih je tada i bilo mnogo više u ansamblu. Pa onda glumice srednjih godina, pa tek poneka uloga za mladu glumicu. Ja sam tada bila nezadovoljna. Sada iz ove perspektive mogu da vidim da neki glumci završe radni vek pa nemaju toliko premijera koliko sam ja imala za tih svojih 5 godina. Imala sam ih 24, ali ja sam tu doživela nešto lepo, doživela neko novo iskustvo i ostvarenje jednog svog sna. Dakle, ja sam se u jednoj ulozi, ja lično smatram, a to je i kritika rekla, ostvarila kao glumica. I valjda sam onda laka srca mogla da pređem na neki drugi posao koji je zaista vrlo dinamičan, vrlo onako posao koji malo zavisi od vas, a mnogo zavisi i od glumaca i od repertoarske politike, a i od toga šta će publika voleti, a šta ne. Dakle, neka spona između pozorišta i spoljnog sveta. Često mi je bilo veoma teško da to radim, ali je bilo i jako, jako lepih trenutaka. I ja, eto, i sada na zalasku mogu da kažem da se uopšte ne kajem. Ništa sam radila jedan posao, ništa sam radila ovaj drugi, ništa sam svoj radni vek provela u pozorištu. Sve to ima i svoje prednosti i mane. Finansijski to nije bilo adekvatno verifikovano, a Bože moj, niko u pozorištu nema para i niko tu i ne očekuje neku zaradu, ali je zato moj duhovni svet obogaćen i ja se osjećam izuzetno ispunjenom kao ličnost i mislim da sam to mogla da pružim i na svoje potomstvo. A i na neke ljude sa kojima sarađujem.
E sad, mesto organizatora čini se kao neka vrsta granice između onog sveta u pozorištu i van pozorišta. Pa vi imate prilike i ne možete taj posao da radite bez saradnje sa nekim van pozorišnim ljudima i profesijama, a tako dobro poznajete šta znači život i rad u pozorištu. Šta je suštinska razlika između ta dva sveta? Suštinska razlika je da vi, radeći u pozorištu, pogotovo na sceni, vi ste bukvalno proizvođač i delilac emocija, ja bih rekla. Vi bespoštedno delite svoje emocije, ono što nosite duboko u sebi, ne stideći se pred drugim ljudima. Svi mi koji smo van scene i koji primamo te emocije, a na neki način i emitujemo glumcima ka sceni, mi smo mnogo zatvoreniji. Možda malo i sebičniji, mi možemo deo svojih emocija da sakrijemo, da zadržimo za sebe, a da damo onoliko koliko želimo, odnosno njima da manipulišemo. Glumac je na sceni ranjiv. On je otvorenog srca i otvorenog uma. I to je neka posebna vrednost te profesije. Mića glumac, nije glumac po profesiji, nego po prezimenu. Od rođenja. Od rođenja glumac. I on ovde nas u klubu jednostavno pazi da ne budemo gladni, žedni i sve ono što može se desi u jednom pozorišnom poslu. I sada hoćemo da saznamo šta se ovde dešava. Pa svake godine, evo, priprema se kraj sezone ili ako se radi 1. maj ili bilo koji praznik, mi obeležavamo na neki naš način, da li roštiljom, da li nekim koktelom, druženjem, ulepšavamo ovo naše druženje da nam bude, ja se osjećam kao deo ove kuće i drago mi je što mogu da priuštim ovako lepe trenutke svima vama i svi vi meni koji priuštite ove trenutke koji su mi, meni puno znače. S obzirom da sam radio sasvim neki drugi posao, ali ovo mi je ovako zadovoljstvo jedno koje mi čini me sretnim. E sad, pošto mi obeležavamo kraj sezone, a koja bi bila to anegdota godine, odnosno pozorišne sezone koju ste posebno upamtili, eto, kada je u pitanju taj neki pozorišni život u klubu, oko scene i svuda, gde je pozorište? Pa, obično, s obzirom na moje prezime, svi kažu mi smo glumci, ja sam od rođenja glumac. Znači, najstariji sam glumac u ovoj kući. Ali po prezimenu, normalno, nisam radio to, ali veoma mi je drago i nekako čini me, nisam nikad shvatao posao glumački, nešto ozbiljno, mislim, shvatam da glumci su sasvim drugi tipovi, drugi ljudi koji mora da uđu u lik, da izađu iz lika i da postanu normalni. Je li to lako? Pa mislim da nije lako. Da je izuzetno teško i da treba im skinuti kapu i pozdraviti tako nešto. Teško je čovjek da da bude u jednom liku, da pređe u drugi pa da se vrati. To je jako teško. Što mislite o nagradi koja je ustanovljena i koja je zaživela ove godine? Pa mislim da je to trebalo pre uraditi. I pre dodeliti mnogo ranije. I da, mislim, svi glumci zaslužuju uvek neku nagradu, ali normalno, sve ide po nekoj
po nekom starini, po godinama i drago mi je što će neko dobiti takvu nagradu.